Hvala vam. Prvo, naravno da je ovo laički parlament kao i svi drugi na svetu i da ljudi koji su poslanici ne moraju da znaju gotovo ništa o temi dnevnog reda, što se i ovde videlo. Naime, mojim amandmanom se traži da se briše novi član, što znači da ostaje stari član u kojem ostaje obaveza za 15 dana da poslodavac zaposlenom da fotokopiju o socijalnom osiguranju. I to je jasno kao dan. No to nije važno. Mnogo je važnije, i ja bih voleo da čujem od ministra odgovor to na drugom mestu. Šta se dešava, recimo, ako je osnovana firma za prevoz u Bujanovcu, a da ima angažovanje od 5 godina ugovor da vozi po teritoriji opštine Subotica? Kako inspektor utvrđuje to da li je neki vozač te firme iz Bujanovca koji sad je privremeno radi u Subotici, gde nema predstavništva te firme iz Bujanovca, da je on zaposlen? Time što proverava gde je ugovor o radu. Da li je taj ugovor o radu negde u nekom pratećem vozilu koji ide iza kamiona, ili recimo primer koji je mnogo razumniji možda nekim poslanicima. Šta je recimo ako imate neku kompaniju koja se bavi proizvodnjom mesa, pa onda ima nekog čobana, recimo, ta firma je registrovana na Čukarici, a čobanin je recimo negde tu u Sremu i on je na njivi, odnosno na pašnjaku. Kako inspektor utvrđuje da li je taj čoban zaposlen ili nije i da li ga je njegov poslodavac stavio, da li ima ugovor o radu ili nema? Da li će inspektor da zaviruje ispod ovna predvodnika ili će da gleda ispod drveta? Ja bih voleo da ministar da odgovor na ova pitanja. Hvala vam.